Fudbaleri Radničkog poraženi su juče u Nišu u četvrtfinalu Kupa Risa od Niškog Sinđelića rezultatom 4-3. U prvom minutu meča Sinđelić je dao prvi gol, a rezultat na poluvremenu je bio 3-0 u korist domaćina. Lošu igru iz prvog pokušali su da poprave u drugom poluvremenu fudbaleri Radničkog. Aleksa Petrović dao je dva gola, dok je za jedan u korist belih bio autogol fudbalera Sinđelića. Naišli smo na odličnog protivnika, gde se mi u prvom poluvremenu nismo najbolje snašli, nismo najbolje odgovorili, pre svega defanzivno, a onda i ofanzivno, tako da rezultat taj u prvom poluvremenu od 3-0 za domaćina je bio više splet naših grešaka nego njihove dobre igre. Šef stalno apostrofira da mi te neke golove protivnicima poklanjamo, pa tako smo otprilike krenuli jučerašnju utakmicu sa 1-0 u prvom minutu. I onda znate kako teško je igračima da se usredsrede na dalji tok meča kad u prvom minutu gubiš sa 1-0. Na svaki njihov go mi smo imali 100% šansu na suprotnoj strani. Tako da što se tiče te jučerašnje utakmice ne možemo da govorimo da mi nismo stvarali prilike u tom prvom poluvremenu. Pre svega, kao i za svaki drugi meč, i ovaj meč sa Sinđelićem u Kupu je bio isto pripremljen od strane stručnog štaba i od nas igrača. Dali smo svoj maksimum. Evo, šef Marko je većinu stvari iskomentarisao što se tiče i prvog i drugog poluvremena. Ja se ne bi previše vraćao na to, samo, eto da kažem, te neke stvari u prvom poluvremenu koje su se izdešavale, mi jednostavno nismo ni mogli da ispravimo. U drugom trudili smo se, dali smo svoj maksimum. Falilo je možda malo više koncentracije u završnici u poslednjih 15 minuta, ali eto, nismo stigli do tog izjednačenja i bar do tih penala. Mančić ističe da je ovaj meč bio dobra priprema za 29. kolo Srpske lige Istok, jer se sastaju upravo ove dve ekipe na istom mestu. Cilj je i dalje drugo mesto na tabeli, a ipak opasnost preti od Kruševačkog Meševa i Niškog Sinđelića. Što se tiče pripreme za naredni meč, mi smo otprilike i znali kako Sinđelić igra. Da kažemo da smo juče videli još te neke stvari koje možemo da iskoristimo u pripremi naredne utakmice i sigurno je da je drugo poluvreme naše model igre kakav treba da bude za vikend i ja sam ubeđen da ćemo mi mnogo bolje da izgledamo i da naravno idemo da dobijemo utakmicu jer naš cilj... Mi smo uvideli odakle nama najviše opasnosti preti od strane njih, trudit ćemo se da umanjimo njihovu igru i da te neke stvari, neke igrače izolujemo maksimalno od našeg gola, a mi da igramo u oba pravca kako treba i da, Bože zdravlje, ostvarimo pobedu u nedelju. Veljko Čarapić, bivši igrač Sinđelića, očekuje po 3 boda u naredna 2 kola. Kao što je šef rekao, neke golove u prvom poluvremenu smo primili na naše greške. Mislim da ako bude malo veća koncentracija u nedelju i ako budemo igrali kao u drugom poluvremenu, da možemo da uzmemo sva 3 boda, jer mislim da smo kvalitetniji tim od njih. U poslednjem 30. kolu Srpske lige Istok Radnički dočekuje SFS Borac iz Paraćina.